Kako Bosanci? Kako? Kako stranci? Anegdota je da sam, ja kad sam bio klinac, možda tako 6-7 godina, sam na fudbalu dobio taj nadimak Teš, koji je kasnije moj stari brat peo, te njemu je to bilo zgodno. I negde, posle fakulteta, sasvim slučajno i bez našeg nadzora, je naša majka koja je računovođa otišla da registruje firme. I tako je ta firma početno i dobila to ime. Kasnije nismo hteli da menjamo i kad smo postali mnogo ozbiljniji i nekako razvili posao, to je ostalo i nekako predstavlja u nekom malom segmentu mene i mog brata, a u nekom većem segmentu čitavu našu porodicu i tako. Mi smo inženjeri u duši, u stvari, ali mi se ne bavimo ničim. Nama uvek klijenti dođu sa njihovim zahtevima, zavisno šta su njihovi zahtevi, da li su iz medicine, da li su iz neke video industrije, da li su iz zdravstva. Mi se onda praktično pokušavamo da njihove probleme razumemo i da njihove probleme rešimo, tako da se mi svi tim industrijama bavimo. Ključna stvar je da mi volimo to da radimo, to što radimo, volimo da radimo, tako da možda ćemo biti tu gde smo, možda ćemo da budemo i negde mnogo daleko od ovoga, nadam se, pozitivno. Naši klijenti su praktično iz čitavog sveta. Ono što mi njima pružamo jeste da neke njihove ideje pretvaramo u stvarnost. I to je nešto što je bazirano na novim IT tehnologijama, na elektronici, softveru, novim proizvodima koji bi mogli da poboljšaju život svakodnevni ljudi koji će to da koriste posle toga. Uvijek je zanimljivo taj rad sa različitim segmentima društva i sigurno vi isto imate zahtev da razumete tog korisnika, koji će biti korisnik vašeg nameštaja i vašeg tog interijera, tako i mi na isti način moramo da shvatimo šta je to što taj klijent želi, šta je nešto što njemu bitno, da razumemo njegove želje i da onda shodno njemu damo i rešenje. Kako smo došli do vas? Mi praktično puno vremena provodimo na poslu. Znači, taj naš jednostavno posao je takav. Nama je bilo želje na neki način da ulepšamo taj prostor, da nama svaki dan bude kvalitetniji, prijatniji, da ljudi imaju dodatni neki motiv kad dođu tu da se osjećaju dobro, da rade kvalitetno. Preko dobrih preporuka smo saznali za vas i bilo nam je prijatno ta neka prva interakcija s vama i dali ste nam dobre rešenja i to je nešto što nas je privuklo da do kraja završimo taj posao renoviranja naše kancelarije. Presudno je bilo to što ste nam nudili neka rešenja koja bi se tačno uklopila za taj prostor koji mi imamo. To je nešto što smo i tražili. Znači, tražili smo da budemo na neki način specifični, da budemo malo drugačiji od drugih. To nam je bilo bitno zato što to nudimo i u našem poslovanju. Želimo da nekako kvalitetom odskočimo. Na isti način smo želeli neko ko bi to uradio za taj prostor u kom mi boravimo, tako da vrlo smo zadovoljni sa rezultatom. Na mom putu najvažnija podrška svakako moja porodica. Podrška i moj posao, praktično je veliki deo mog života i to je nešto što je meni praktično dva segmenta koji su mi značajne u životu. A na poslu ja se trudim da budem podrška mojim kolegama, a oni su svakako podrška meni.